Predstojeći sportski vikend u Subotici otvorit će odbojkaši Spartaka, kojima u 12. kolu Superligi u halu sportova u goste dolazi trenutno poslednje plasirani Novi Pazar. U prvom delu šampionata elitnog društva Novopazarci na domaćem parketu bili su maksimalni protiv Subotičana, koji već sutra žele da se neugodnom gostu revanširaju za taj ubedljiv poraz. Ekipa Novog Pazara, poslednje plasirana ekipa na tabeli, rekao bi onako malo čudno za sve koji su malo više u odbojci. Što se igračkog kadra tiče, izuzetno kvalitetna ekipa, ali ne mogu da uđu u neki ritam i igrali su Evropu, malo su tu upali u kontraritam. Nemaju veliku rotaciju što se igrača tiče i to je počelo da se na njima vidi, ali definitivno dolaze u Suboticu, verovatno da traže tu slamku spasa i da u nama vide protivnika po meri. Pošto su u prošlom kolu odbojkaši Spartak ostali bez bodova u Kragujevcu protiv Radničkog, a Novi Pazar je nakon 5 setova poražen pred svojim navijačima od Mladog Radnika iz Požarevca, predstojeći duel ove dve ekipe u Subotici, koji će se odigrati sutra sa početkom u 19:00, sigurno će doneti mnogo uzbuđenja i rezultatske neizvesnosti, pa izabranici trenera Igora Žakića računaju na značajnu podršku publike. Moramo tu utakmicu da uđemo izuzetno ozbiljno, motivisano maksimalno i jednostavno da ne dozvolimo protivniku da nametne svoj ritam igre i da se potrudimo da ih ostavimo dole, a mi posle poraza u Kragujevcu da dobijemo utakmicu. Jedan veliki alarm za sutra je da ta utakmica se shvati onako kako treba se shvati, da je biti ili ne biti na krvi nož, po znacima navoda, što bi se reklo, jednostavno da pokušamo da ostavimo zadnji atom snage na terenu, a ja smatram da će iz toga doći i dobar rezultat. Posle dva vezana poraza košarkašima Spartaka, već sutra u okviru 12. kola Košarkaške lige Srbije predstoji jako teško gostovanje neugodnoj ekipi Zlatibora iz Čajetine. U dosadašnjem toku šampionata predstojeći rival Subotičana na domaćem parketu bodove je prepustio samo Metalcu iz Valjeva, a u prošlom kolu deklasirao je Novosadsku Vojvodinu čak sa 93:64. Svi znaju da je na Zlatiboru uvek vruć teren, znači veoma neugodno gostovanje, odlična ekipa kod kuće sad, to što ste napomenuli. Ulazimo u ovu utakmicu posle neugodne serije, dva vezana poraza, međutim to nikako ne znači da idemo tamo sa belom zastavom, naprotiv imamo motiv više. Daćemo naravno sve od sebe da pokušamo da ih iznenadimo tamo, pa vidjet ćemo za što će to biti dovoljno. Sutrašnje meče za košarkaše Spartaka biće pretposlednji duel u ovogodišnjoj takmičarskoj sezoni, pošto im u poslednjem kolu u goste dolazi Vojvodina iz Novog Sada. Subotičani su svesni da im protiv Zlatibora neće biti ni malo lako, ali bi voleli da u drugi, odlučujući deo šampionata, uđu sa što boljim podobnim saldom, pa će dati sve od sebe da u finišu tekuće sezone još više poboljšaju svoj trenutni plasman na 10. mestu na tabeli. Obzirom da u poslednjih 10 dana smo imali 4 utakmice i tako nastavljamo u tom nekom ritmu, što se tiče i Zlatibora, odmah posle poraza kod kuće od ekipe Slobode, posle 3 dana gostujemo u Zlatiboru, idemo dan ranije, odradit ćemo trening na Zlatiboru i nadamo se najboljim utakmicama.